Sad ćete mi reći kako se zove profil da ga pogledam. I da se naljutim još više što mi niste ništa doneli. Ljubavninapitak.merch. Eto. Zajedno? Da, zajednički merch, da. Yes. Nazvan je Ljubavni napitak jer sam ga ja začarala kao veštica. Tako je. A dobro, recite mi, ko je smišljao dizajn? Dizajn je smišljala naša drugarica Nina, evo, ovim putem pozdrav za nju. Da. Možemo da pogledamo Instagram? Da. Dobro. I uglavnom, hteli smo da ne bude naše face, ali da bude naše nešto. I onda smo odlučili outline jedne naše zajedničke slike koje imate na mom ili Tašinom profilu. Mom. Da. I da docrtamo nešto, taj napitak, na šolji je samo taj napitak. Dok je na samom dizajnu ta naša zagrljena slika, ali je dodato to da Taša, kako drži mene, kako smo zagrljeni, drži u ruci taj ljubavni napitak, jel? Da, kao ljubavni u smislu za dan zaljubljeni. Dan zaljubljeni, da. Vidimo što sve ima tu ponudi. Imamo dukseve, majice i šolju. Šolja ima skroz drugačiji dizajn, a za majice i dukseve ima dva dizajna koji su jako, jako slična, samo jedan narandžast, a drugi je crvenkast. Ja vam ovo izgleda, mogu vam reći. Pa hvala. Pravim da se ubavljam. Tako je. A kako ide prodaja? Jel ste zadovoljni? Jesmo. U posljednje vreme i nismo toliko bili angažovani što se tiče svega, jer je opet bila kolekcija isključivo za dan zaljubljenih, ali možda napravimo nešto novo. Pa da, možda napravimo nešto novo, ali svako ko god bude hteo može i sad da naruči, naravno stoji. Da, evo, dragi naši, imate, vidite Instagram profil, tako da naručite majčice, lepe su. Uradila sam vam upravo reklamu. Hvala. Tako da ostavit ću vam kasnije. Moju adresu ću vam ostaviti da mi pošaljete. Pa ćemo. Šalim se, Filipe, možemo pogledamo malo tvoje Instagram? Možemo. Da ne bude samo Tašin sam pustila. Naravno. Da, pa tebi je skoro rođendan bio. Jeste, pre... 20. 10 dana. 20. A to ima čovjek za ženi dvubre. Ima. Recite mi da se vratimo malo na komentare i sve to. Pa kako se nosite sa tim? Ja iskreno vam kažem, ne bih mogla. Ja imam TikTok, ali bukvalno samo neke gluposti izbacujem, snimam se tako uz neke već zvukove koji postoji i gasim komentare za svaki slučaj. Pa kako se vi nosite sa tim? Pošto verujem da stvarno nije lako. Ljudi vas prepoznaju. Nekad nije stvarno. Ne, nije lako. Ja sam, da kažem, od skoro, pre možda par meseci, počela dobijam baš dosta hate komentara. I baš me je bacilo onako u rebus da li bi trebalo kao da snimam. Dosta imam tih momenata kada sednem u sobi, razmišljam, joj Bože, kao zašto bi kao ja snimala i prepuštala nekome da ima za pravo da komentariše mene kao osobu koju ne poznaje lično. Da. I bilo je dosta teško i sad je ponekad teško, ne mogu da kažem da te ne pogode ti hate komentari, naravno pogode, ali nekako ako već volimo to da radimo, onda radimo zbog sebe i tih ljudi koji nas prate. I trpite. I trpimo. Tako, mislim, što radimo i trpimo. Valili smo se u to. Mi smo izabrali da se bavimo javnim poslom i prosto moramo da preuzemo tu odgovornost. Da postoje ljudi koji nas vole i koji nas ne vole i da prosto ne mogu se. Nadamo se da je više ljudi koji vas vole. I stvarno, i verujem da vas i prepoznaju na ulici, da se slikaju sa vama. Da. Jeste, da. Pa koga više vole? Tašu ili Filipa? Definitivno nju, evo. Ona je muško vezan. Ja sam. Očigledno. To je bilo malo pre u kancelariji. Ja ću prva da pričam. Da, tako je. Ja rekao, dobro, ja se ne pitam. Ali da. Mislim, vole nas podjednako, naravno, ali šta znam, možda devojčice malo više prate i šminku i... Da, videla sam da ti izbacuješ, to me je čudilo što mi nisi napisala u opisu sebe da voliš i da šminkaš. Joj, ne sam da napišem. Zašto? Zato što kad je krenuo karantin, zapravo ja imam ljubav prema šminci od uvek. Međutim, nikad ja nisam se nešto angažovala oko toga da krenem ja na neki kurs i slično.
kad je krenuo karantin, ja sam počela sa angažom oko toga i stvarno sam provodila sate i sate učeći da se šminkam od apsolutno starta, znači od pudera pa do, jel te, senki i zapravo meni je to super krenulo. Mm-hmm. Međutim, kako krenu brojke, ta, pod znacima navodom, slava, onda kreću ti hate komentari i na osnovu svega, apsolutno. I između ostalog, jel te, nisam ja neki profesionalni šminker, ja sam tu samouka, učila sam se sama, gledala sam tutoriale i kao neko napiše tako, nisi namislila lepu trepavicu ili odvratan ti je karmin ili tako nešto slično, ne osjećam se baš prijatno i onda baš u posljednje vrijeme ne volim da kažem da se šminkam i ne šminkam se zapravo toliko često, pogodilo me to iskreno zato što stvarno volim da se šminkam, ali dobro, Bože moj. A šta zbog toga nisi izbacivala takve videe? Nisam dugo izbacivala zapravo takve klipove. Moj kontent se na početku, odnosno moj sadržaj, tako kažem, se na početku isto svodio na te neke transformacije. Ja sam se stalno nešto pretvarala u princeze, u ovu, ono, voljela sam, znači, ne samo kao šminka, nego i neki face art, tako ove se stavlja. A da li maltretiraš Filipa da ga šminkaš i na njemu? Pita ga, ali on nikad neće. Nikad neće da im pomogne. Ali... Ako je za TikTok, onda okej. Okay, da, da, jel? Sve. Može, da. Da, ja nju, ona mene šminka. Rekli ste mi također da volite i da pevate. Ja da. Ona voli da peva, ali sama sa sobom. Mislila sam da ćeš reći, ali ne zna da peva. Ne, da znate da pevate? Pa, neću vas terati za to. Mislim, nekom kaže, on se već bavi. Idem u školu za solo pevanje i nastupala sam u raznim horovima i generalno to mi je nekako cilj u životu, da tako kažem. Pored TikToka i svega ostalog. Ali bukvalno pevam po cijeli dan, kako sam ti napisao i u opisu. I teram nju da krene da mi peva, ali nikako da se otvori ni pa meni. Pa možda možete neki duet da snimite. Pa, ja bih. Pa onda, da dođete, pa onda da dođete kod mene u emisiju, to premijerno da čujemo. Mogli bi zapravo. Mogli bismo, mogli. Samo ja da se malo, mislim, nije da imam tremu, zapravo to nekako meni nelogično s moje strane. Meni je mnogo lakše da pevam u većoj masi ljudi nego pred jednom osobom. Zato što možda sam, možda u glavi nekako, ja stvorim sliku da ta jedna osoba koja mene sluša, ona će da sluša baš onako, da baš mene sluša. I ona će da se fokusira na mene, a ovako, mislim, to je neka moja logika, glupa je, uopšte nema smisla, ali nastupala sam ja pred mnogo ljudi, znači nastupim u školi, tako da nemam ja tu neku scensku tremu, ali ja to pred njim nekako, ne znam, još uvijek se nisam opustila. Evo, moguće, ne znam što, ne znam što. Kao posle emisije, eto, prvi put da... Možda mi se toliko dopada koliko on peva i koliko ja uživam da... Da li misliš da nisi možda toliko, da nisi dovoljno dobra? Toliko dobra, da, kao što je on. A ništa, dugujete mi za sljedeće gostovanje da vas čujem kako pevate. Moramo. I dobro. Majice i Redux. Majice. Obećavamo. Dogovoreno, sve. Tako, sve. Da.